Dobrodošli na još jedan video na kanalu MDM Ekipa. Evo danas smo u Čačak, ja i Mare. Nažalost Miša zbog svojih obaveza nije mogao da dođe. Na samom uvodu da vas pozovem da zapratite naš Instagram profil Razglednice Srbije, gdje će biti objavljene fotografije Čačka ili mnogi drugi delova Srbije. Odite tamo na naš Instagram, vidite šta smo do sada objavili, bit će jako lepih fotografija. Sad idemo malo u grad, evo samo što smo stigli, evo da nismo snimali neki uvod u Trsteniku kada smo krenuli, došli smo inače busom, što mi inače ne preporučujemo, već da dođete svojim autom, mi smo dugo putovali, tako da idemo u centar grada da vidimo šta nas samo čeka, pa ćemo da pričamo više. I evo nalazimo se u Čačku, on je, da kažemo, administrativni, privredni i kulturni centar Moravičkog okruga. Prelepo je vreme, šta mogu da kažem, evo smo ja i Dare ovdje na terasi jednog od kafića, ne znamo sad kako se zove, nisam pročitao, nije ni bitno. Evo pogledajte panoramu grada, ovo je sam centar inače, evo ovamo vidimo ovaj tržni centar Stijenik. Inače ja sam prvi put u Čačku i evo sada smo obišli malo centar i mogu da kažem da su moji utisci zaista dobri za sada, vidjet ćemo za dalje. Evo kao što vam je Mare rekao, danas smo u Čačku, rekao sam i ja na uvodu, umorili smo se iskreno od puta, napravili smo dosta dobrih fotografija, prošetali smo se centrom, nećemo toliko puno da pričamo, nedostaje nam Miša, tako da smo morali Mare da podelimo posao, reći ću vam nešto malo o Čačku, uglavnom vidjet ćete dosta snimaka i fotografije koje ćemo napraviti u Čačku, tako da jedan jako lep grad, na kraju ćemo reći neke krajnje utiske. Ono što sad mogu da kažem jeste da je vreme jako lepo, malo duva vetar i stvarno smo sad oduševljeni arhitekturom u Čačku, gdje smo mnogo lepih objekata, tako da vidjet ćete na kraju kako će sve to ispasti. Evo nas ispred Narodnog muzeja u Čačku, tačnije konaka Jovana Obrenovića, brata Miloša Obrenovića, koji je bio vladar Srbije. Onaj konak je sagrađen 1835. godine, nećemo se da puno nekih detalja pričati, više smo ovako došli malo turistički u Čačak i da vam predstavimo šta tu nudi Čačak. Vidjet ćete mnogo lepih slika i neke kadrove. Na kraju ćemo sumirati utiske. Ovo je inače sada Narodni muzej, tu je iza se nalazi i galerija Nadežde Petrović, svratit ćemo malo kasnije tamo. Ja bih u ovom mestu dao jedan, ne mogu da kažem, pa bilo je možda pretjerano, kažem, fenomenalan, ali jedan stvarno lep utisak, stvarno jedno lepo mesto i stvarno vas vraća jedan period istorije te 19. veka Srbije. I ovdje se nalazi jedna sjajna zgrada, stvarno jako lepa, ovo je arhiv u Čačku. Nismo ulazili sada nešto unutra, tako da to su neke sada impresije koje mi imamo da damo iz ovog mesta, tako da
mislim da će više biti snimaka i fotografije nego neke naše priče, nemojte da nam zamerite, tako da smo danas radimo u krnjenom sastavu, kao što smo već rekli, ali na kraju ćemo se truditi da damo neki konačan utisak o Čačku i ono što smo danas uspeli da vidimo. Imali smo dovoljno vremena i stvarno jedno lepo mesto, ali mi predlažemo da kada dolazite u Čačak ne posetite samo Čačak, već i okolinu gdje imate mnogo lepih mesta. Čačak krušuju čak 4 planine, tu je Jelica, Vujan, Ovčar i Kablar. Marija će malo kasnije pričati, on je već bio tamo, ja i Miša nismo, tako da planiramo da odemo, naravno, i opet ćemo možda se vratiti u Čačak, tako da to je to nešto ukratko ovo što smo do sada videli, tako da ćemo na kraju dati konačan neki sud i malo više ispričati. Za sad ćete vidjeti više fotografija i snimaka koje smo mi napravili, kao što sam već rekao, zapratite nas na Instagramu Razglednice Srbije, gdje će biti objavljene skoro sve fotografije i gdje možete malo bliže ćemo opisati šta to da posjetite u Čačku, malo više ćemo tamo napisati o ovom konaku i sve ono što Čačak nudi i malo istoriji samog mesta Čačka. I evo, dan je prelep, mi se nalazimo na jednoj kafani kod Cvije. Odavde vidimo prelepu panoramu grada Čačka. Mogu da kažem da evo, ja i Dare upravo ovde uživam u pogledu, Dare snima, ja upravo pričam. Evo, kao što upravo sada vidite, ovde je Ljubić, a ovo je manastir, kako beše, Dare? Svetog Lazara, da. Crkva, malo smo više pešačili, ali vredelo je. Vredelo je zaista ovo mesto posetiti. Što se samog Čačka tiče, kroz Čačak znamo svi da prolazi Morava punih 318 km. Evo odavde možda vidimo i planinu Ovčar, koja je ujedno i najviša planina na teritoriji u opštini Čačak, teritoriji opštine Čačak, koja iznosi 985 metra nadmorske visine. Naravno, pored Ovčar planine tu je i planina Kablar, koja je nešto manja, ali izuzetno posećena i popularna. Tako da, šta bismo još mogli da izdvojimo? Što se tiče samog grada, prelep, što se tiče arhitekture, stvarno je prelep. Ja i Dare smo baš oduševljeni.
dobro, sad ima i nekih stvari što nam se ne sviđaju. Naprimjer, kada uporedimo sa Kruševac, nema toliko raznih stvari da se posjeti kao u Kruševcu. Naprimjer, kao u Kruševcu imate, pošto nabrajamo to mesto gde smo bili, u Kruševcu imate Bagdalu, imate Dino park, imate, dobro da kažemo, i šetalište dole, da, Lazaricu, da, tako da šta bi još mogli da izdvojimo u Kruševcu, ali ujedno je, u suštini je Čačak, svaki je grad lep na svoj način, tako da evo, mi smo i dalje smo prvi put ovdje u Čačku i baš smo nekako prijatno, ali zaista smo prijatno iznenađeni. Znači, stvarno, ljudi su ljubazni, evo, svaka velika pohvala za sve meštane i građane Čačka. Inače, što se tiče same, evo da kažemo malo neke osnovne podatke, što se tiče same površine opštine Čačak, ona iznosi 636 km². Što se tiče samog grada, imaju 73.331 broj stanovnika. Sad ne znam tačno koliko ima opština, ali nemojte da mi zameriti. Tako da, Čačak naravno održavaju se mnogobrojne kulturne manifestacije. Imaju dani estrade, ne znam da li se još uvek održavaju, isto Čačak je popularan dosta. Da, zaboravio sam da kažem, evo, mnogobrojni sportisti su odavde, na primjer svi znamo, Željko Obradović, Uroš Tripković, Dragan Kićanović, sve su to slavni i proslavljeni naši sportisti. Odavde naravno poznati klub Borac, naravno pogotovo poznati u fudbalu, ali još više u košarci, pogotovo što su mnogobrojne poznate, da kažemo, legende su se proslavile koji su počele ovde karijeru upravo u Borcu iz Čačka. Tako da kažemo, čuveni stadion kraj Morave se zove u fudbalu, tako da mislim da sada igraju trenutno drugu ligu Srbije, nisam siguran, nemojte mi zameriti ako grešim. I tako što se tiče sporta, jako su poznati. Naravno, pored sporta tu je i čuveni čačanski čips, koji, znači, obavezno kad datite u Čačak morate da isprobate. Naravno, Čačak je jako poznat po čipsu. Ima tu još, kako sad, ne mogu sad da se setim, ima tu još neke par fabrika koji su isto jako poznate. I šta bi još to mogao da dodam? U suštini je zaista jedno lepo mesto, inače Čačak se nalazi u zapadnoj Srbiji, graniči se, evo sad malo geografije, graniči se sa opštinom Knić, sa opštinom Kraljevo i sa opštinom Požega, inače Kraljevo pripada Raškom okrugu. Poznati su naravno po proizvodnji malina, naravno Čačak, Ivanjica, to je zaista poznat kraj što se tiče malina i uopšte Arilje svakako. Tako, zaista jedan lep kraj, odavde nedaleko je sami Zlatibor, Čajetina, Zlatar, tako da jedno veoma lepo i popularno mesto svakako i kako vas put nanese, nemojte propustiti da obiđete sam grad Čačak i naravno opštinu Čačak koja je zaista prelepa. Za sad toliko. Evo, Mare je pričao šta smo to danas radili, a ne znam si pričao uopšte gde smo bili danas. Nisam. Ne, da, pa dosta toga smo posetili, da, sam centar grada. Najviše smo se zadržali u galeriji Nadežde Petrović, to preporučujemo da posetite, i u konak Jovana Obrenovića. Pričali smo o tome i tu se nalazi i Narodni muzej, tako da videli smo dosta eksponenata. Šta smo još, gde smo dali, Mare, sve bili danas? Sad ću ti kažem, pa dobro. Zaboravio sam, da. Prošetali smo centrum. Da, prošetali smo centrum. Bili smo u Narodni muzej. Narodni muzej, da, tu je biblioteka, bili smo. Biblioteka, Jovan Petković Dis. Da, nismo išli pored Keja, sad kad planimo da se vratimo. Vladislav, izvinjam. Vladislav, da. Dok smo izašli za ovo brdo Ljubić ovde, kao što vidite, malo smo se umorili i oznojili, tako da nemamo sad više ni toliko energiju da pričamo. Pošto smo malo pričali, bit će dosta toga, pokušat ćemo da ubacimo u sam video, vidjet ćemo da napišemo malo tekst neki, da malo bolje reprezentujemo Čačak, dosta smo slika, napravili stvarno jedno lepo mesto. Ali zaboravili smo da kažemo, da samo da kažem, sada smo došli u autobusom u Čačak, a planiramo da obiđemo celu teritoriju Čačak, znači tu je dosta manastira, ovde jako lepih u samom gradu, imamo lepu crkvu, ali kažem u samoj opštini imamo mnogo lepih manastira, popularna Ovčar, Kablarska klisura, tako da planiramo obavezno tamo da idemo, jezero Međuvršje. Tako da, eto, neka slično sa nama, Trstenikom, jeste da protiče Zapadna Morava, to si već i rekao. Mare pričao o tome ko su sve sportisti iz Čačka, ja bih pomenuo poznatu glumicu Sonju Savić, naravno Nadeždu Petrović, generala Stjepa Stepanovića, tu je Dragiša Mišović, poznati lekar, i mnogo poznatih ljudi stvarno rođeni u Čačku, stvarno dosta ljudi talentovani i stvarno što se nas tiče jedan pozitivan utisak o ljudima iz Čačka, stvarno jedno od najboljih gostoprimstva koje smo do sada stvarno imali, da smo išli smo dosta mesta, iskreno. Pa ne znam, ovo je 6. 7. mesto gde smo bili. Tu je 6. Da. Dobro, da ne hvalimo naše Trsteničani i Banjčani, ajde njih
podrazumeva se. Da, eto ne kažem utisak krajnji u Čačku, stvarno lep grad, lepa arhitektura, što je Mare već rekao. Tiče malo sadržaja, naravno, eto mi smo, evo, 4-5 sati već i evo, završili smo sve, da kažem, smo obišli. Nema to nekog puno sadržaja što se kod toga tiče, ali što tiče samog izgleda grada. Moram da pohvalim da nema grafita po zgradama. To mi je nešto što mi se jako sviđa. Na primjer, u odnosu na Kraljevo da ima dve jako lepe ustanove gdje je sve izvrljeno. Ovdje stvarno nisam nigde video da je nešto, da kažem, izvrljeno, ima grafita. Da kažem, zgrade su stvarno restaurirane, nove fasade, znači nije nešto ruinirano, to bih jako pohvalio. Prostorni centralni trg, ovaj glavni trg, tako da mislim da dosta toga Čačak ima da ponudi turistima sa okolnim mestima, kao što sam rekao, veliki broj manastira, Ovčar banjom, Gornja Trepča, Međuvršje, mislim da stvarno banja jedna od možda popularnih turističkih banja, Čačak, popularnih turističkih atrakcija u Srbiji. I stvarno ima potencijala, eto što se nas tiče, stvarno sve impresije su super, ali da kažem iskreno do sada, što tiče gradova je najlepši grad, to smo svakako bili, Čačak definitivno, tu nema dileme. Nastavljamo naše putovanje, sljedećih neki grad ćemo vidjeti pa ćemo ga uporediti malo i sa Čačak, tako da nadam se da ćemo sve fotke i snimke koje smo napravili vam se dopasti. Možda mi nismo nešto najbolje ispričali, ajde bili smo malo i umorni, malo smo se iznervirali što smo kasnili busom i tako dalje, ali nedostaje naravno i Miša, tako da svemu mislim da će ispasti jako dobro. Već sam rekao da nas zapratite na Instagramu Razglednice Srbije, gdje će biti fotografije, bit će nešto zanimljivo, pripremamo da napravimo Čačku na tom našem Instagram profilu, tako da pozdrav od nas, mislim da više nećemo ništa reći, možda kod Keja ako stignemo da snimimo nešto i to je to. Evo da kažemo nešto i o kompleksu Ljubić. Ovdje se 1815. godine juna odigrala bitka u ovom brdu iznad Čačka između srpskih ustanika i osmanske vojske. U ovoj bitci je poginuo junak Tanasko Rajić koji ima svoj spomenik. To je dosta široka tema, naravno o tome možemo dosta pričati, mi smo samo nešto pripremili, malo ćemo vam reći. Ovdje se nalazimo sada baš ispred crkve Svetog kneza Lazara, jako lepo jedno zdanje. Eto, danas smo bili u Čačku, eto, došli smo malo i do Ode Ljubića, malo smo se prošetali, malo smo se iskreno umorili dok smo ovdje izašli, napravili smo neke lepe fotografije, tako da ako ste dođete u Čačak svakako treba posjetiti ovo mesto i zbog sjajne panorame na grad Čačak, naravno i na okolna brda. Stvarno ovo je jedan lep naš kraj, pripada, ovo je stvari Čačak koji pripada Moravičkom okrugu, tako da prolazi kroz sam grad zapada Morava, nekako smo nekoliko put rekli i stvarno nije nam žao što smo se popili ovdje, stvarno jedna sjajna panorama i ovaj lep ovdje kompleks i sećanje na istoriju i taj jedan veoma značajan datum srpsku istoriju, to je drugi srpski ustanak, tako da i nedaleko odavde u Čačku stvari se nalazi tako gdje je i podignut drugi srpski ustanak. Malo pre smo vidjeli dok smo bili u Konaku, naravno, uniformu, sliku kneza Miloša Obrenovića koji je u stvari podigao drugi srpski ustanak u Takovu, tako što je rekao evo mene, evo vas, rat Turcima. 11. aprila 1815. godine na Cvet, eto nešto malo i od istorije. Tako da, nadamo se smo danas uspjeli da napravimo jedan dobar video, dobre fotografije, snimke iz Čačka. Nadamo se dopalo, ako je bilo nekih grešaka, oprostite. Kao što već nekoliko put rekli, radimo okrenjenom sastavu. Pričali smo dosta o tome šta smo vidjeli, zašto smo malo i došli u Čačak, stvarno jedan lep grad, do sada nikada je Mare nismo bili. Vidjet ćete na samim fotografijama gdje su napravljene te fotografije, eto i vas da motivišemo kad dođete u Čačak da znate šta da posjetite. Tako da mislim da ćemo napraviti jedan zanimljiv video, naravno tek sada tokom editovanja možemo da znamo kad budemo radili editovanje kako je šta ispalo. Tako da hvala puno što ste gledali ovaj video, ovdje da kažem radim neku odjevu, ne znam, možda ćemo kad se vratimo Mare nešto kod Keja u stvari snimiti, tako da vidjet ćemo, ali što se mene tiče ja bih ovdje završio priču, ako nešto Mare hoće da kaže dole kod Keja, to je to. Hvala puno što se mene tiče što ste gledali ovaj video i vidimo se u nekom narednom videu. I evo iza mene je čuvena reka Zapadna Morava. Zaboravio sam da napomenem da odavde nedaleko čuvena Guča gdje se održava tradicionalni sabor truba. To je jedna manifestacija koja se održava godinama i jako je poznata u Srbiji i šire u regionu. I evo, zaboravio sam da kažem veliki pozdrav za našeg druga Mišu, Dara ga je više put spomenuo. Evo, da se ne naljuti na mene, evo ja da ga spomenem. Dosta smo oslabljeni bez njega, ali nadam se da će već u narednom videu biti sa nama i da će da bude pun sastav kao uvek što je bio u punom sjaju. Tako da, evo, da kažemo čuvenu našu Zapadnu Moravu koja protiče i kroz naš Trstenik, naravno. Evo, ćemo da polako odjavimo ovaj
naš video koji smo danas odradili u ovom prelepom mestu i u prelepom gradu Čačak. Veliki pozdrav, kao što je Dare rekao, zapratite naš kanal i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao, pozdrav i Čačak!